Gde ste vre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games BL. Danas ćemo igrati malo PES, ali nećemo igrati nikakve utakmice, ni Master Lige. Evo sad ćemo ovako da vam pokažemo, pre neki dan me pitao da mu pokažem neke cake, šeme i dore. Evo mi ćemo birati Real Madrid i idemo na trening sa Real Madridom. Evo tu poštapljavaju, prave nam teren da valja, ima tu i navijača, vidite. E pazite ovako, danas ćemo pokazati samo kako možete lobovati golmana na neke načine. Ja sam to već naučio, radim profi, znači lobujem golmana kad mi se čefne. Evo na primjer, evo sa Karimom Benzemom idete 1-1 i vidite ovo. Dobro, znam da se smijete sada. Ne bre, stani, mora malo da se uvežbam, ovo sam tek ušao igricu, nisam majke mi je vežbao, evo kao neki klošari. Evo, Benzema, evo loba. Vi vidite, to je live fetch goal. Sad već ne možete da mi se smijete. Evo ovako, ajde uradit ćemo ovako par lobova, znači možete uraditi, evo ovako, lob. Dobro, uzmite ovako, ovo je malo bolji futbaler, Benzema, znači on je malo stručniji u vezi toga. Vidite, Benzema! Svi se vraćaju na centar odmah. Svi znaju šta će se desiti već, znači nema tu igre, ja igram sa Real Madridom Master Ligu, znači totalno sam uvežban sa ovim Benzemom do krajnjih granica. Benzema je po meni kralj, najbolji napadač na PS-u, kupite ga, pogledajte ovo. Jao prečka, provalit ćete kako i šta, znači vidjet ćete, Benzema je među boljima, ja ne znam da li ima koji bolji špic, tako ih ja zovem. Tako zovu ovi futbaleri što su nekad trenirali futbal. Vidite, Benzema! A znam, znam, smijete se, ali nema veze. Nema veze, šalim se bre. Ovako, pazite, morate mnogo da napravite lijep osjećaj za ovaj lob. Vidite, pored gola. Dobro, ne mora, pa sad, vi nema da shvatite taj lob kao neki opušten šut. Ne možete svaki put postići tako gol. Ali evo, ovako vam je najlakše kad idete pravo na golmana, samo treba da odredite jačinu udarca i vidite kako postižete lako gol. Evo, ajmo još jedno da vidimo sa Karimom Benzemom. Moram mi napraviti, isto me pitaju ljudi kako se rade makazice. Morat ću da vam kažem, stani, najvažniju stvar, ovaj nisam rekao. Kad idete na golmana, dobro, ovo su neki driblenzi, nema veze. Kad idete na golmana, stisnete, držite L1. Znači držite L1 i kocku. I to vam je lob, znači kad vam izađe golman, samo morate docijeniti koliko jako treba da lobujete. Dobro, sam sam jedan džokno, nebitno, dok sam objašnjavao. Znači L1 držite i kocku. I to vam je ova lopta, kako se kaže, boca, znači preko golmana. Parabola, evo pogledajte sad. Evo vidite. Tu nema golman šancu, samo treba da odredite dobro šut. Ljudi, pozdrav, bila je ovo još jedna nova epizoda Serbian Games BL, danas smo nešto novo naučili. Ko ne zna, evo sad je saznao, a ko zna, on se mangupira kao šta ovaj dečko pokazuje i tako dalje, ali nebitno. Ljudi, lajkujte stranicu na Facebooku, subscribeujte i tako dalje, izbacivat ćemo sad nove epizode nekih drugih igrica. I tako, nema veze. Evo gol za kraj. Ćao! Gde ste vre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games BL. Danas ćemo igrati malo PES, ali nećemo igrati nikakve utakmice, ni Master Lige. Evo sad ćemo ovako da vam pokažemo, pre neki dan me pitao da mu pokažem neke cake, šeme i dore. Evo mi ćemo birati Real Madrid i idemo na trening sa Real Madridom. Evo tu poštapljavaju, prave nam teren da valja, ima tu i navijača, vidite. E pazite ovako, danas ćemo pokazati samo kako možete lobovati golmana na neke načine. Ja sam to već naučio, radim profi, znači lobujem golmana kad mi se čefne. Evo na primjer, evo sa Karimom Benzemom idete 1-1 i vidite ovo. Dobro, znam da se smijete.